Ćao svima, dobrodošli nazad. Evo danas ja pecam na Dunavu. Albert peca takmičenje u Bačkom Jarku, a Ervi radi. Neko peca, neko radi. Ja ću danas da bacam varalicu, pokušati da uvatim nešto. Tako da radite buco, smuđ, bandan. Nemam pojma, vidjet ćemo. Pecam iz čamca i kasnije ćete vidjeti kako Albert peca u Jarku i kako napreduje. Pecam ovdje do 1 i onda idem kod njega da vidim šta radi. Ja ću malo sada bacam, pa ako uvatimo nešto, vidjet ćete. Postaje dosadno, sad ćemo da promenimo varalicu. Nešto brže. Nemam život za ovo sporo. Idemo na drugu stranu. Pređemo između ovih barži, možda tamo ima nešto. Da vidimo da li će ovdje da bude nešto. Promeš ovih 100 metara do ćoška i onda idem napolje na Dunav. Hoćemo stavimo nešto drugo na udicu. Samo da ja nađem ono što ja tražim. Collecting crank. Ovaj me nije nikad izneverio. Ovdje da probam nešto.
nešto bilo. Vjerovatno neko smeće. Dosta sam se zajebavao. Prošlo je sat vremena od kako sam ovdje. Idem na Dunav. Ima jedno mjesto što ću da probam. Uzeli. Sad ćemo da probamo ovdje. Moram da spremim ovaj mali štap. Ovaj mali štap je za male voblere. Ovo je Molix Kirmđan od 5 do 14 grama. Tako? Da, od 5 do 14 grama. 20. Dužina 2-3. Ovo mi je štapić
za sitne varalice. Znaš, ima sitnog gucova, pa možda ufatimo sitnog gucova. Stavimo ovdje kopču jednu malu. Kopča nema, ali ima alkica. Mislim da će moći alkica. Skoro pa isto. Kažem skoro, zato što nije isto. Ali je lijepo. Sunce sija. Još ću da izgovorim. To. Mali vobleri. Ćemo baš malo ili za nijansu veće. Mislim da će ovo da bude prava stvar. Nećemo baš malo, stavit ćemo za nijansu veće. Budemo spremni ako naiđe bucov. Mada, to je sjajno. Ka bombon. Doduše, ovo je malo veće, ali je gramaža mala, tako da leti baš nikako. Probat ćemo tamo na kamenju. Možda je ovo baš previše sitno. Ne sviđa mi se koliko leti. Ko smara toliko, bok te, pustite me ljudi da pecam. Dobro je. Ajde ćemo, ovo je toliko ribe meni uvatilo da ne mogu ni da izbrojim. Što ima 5 grama, ali jako malo, leti ko metak. Trebalo da bude bolje. Ga vidimo još jednom, svaki slučaj. Ko bombon. Da, vidi kako leti ko metak. Ovo je super, ali ja ću da vidim pored džbuna šta se dešava. Pošto je ovo ovde, ide sprut kameni odavde pa skroz napolje do Dunava. I ovdje ima ovaj prolaz mali, tu možda se prođe. E sad ovdje dole je kamenje i ja ću da probam ovu. Kako se zove? Glavinjaru Savage Gear. Možda naleti nešto na glavinjaru. Sam malo prebacio 5 grama, ovo je 25. Zaboravio sam kako leti. Prvo se približimo malo. E, fiši. Koliko je sati? Sati je 11:30. Pola 12, još sad i po vremena i idem do Alberta. Desilo se sranje zato što je multiplikator
jeftin. Ako je neko zainteresovan, prodajemo kumovu Citrix. I kupujemo Shimano. Nešto je multiplikator ispod 100 evra smeće. Koje god marke da je. Ja sam da i upre ovoga platio 80 evra još gore smeće od ovoga. E, nažalost, ovo ne može da se popravi. Tako da ćemo seći. Vjerojatno može da se popravi, ali je najlon jeftin, tako da nemam živaca sad da se zajebavam s tim. Nemojte nikad bacati najlon u vodu, uvek ga skupite i bacite u kantu. Što se sve živo zamota u najlon i onda posle drugi ljude kače. Da ne kažem da se motor zakači, pa se zakači. Ribe se umotaju, milijon stvari. Pokupite svoj najlon i bacite ga u kantu i svi srećni i zadovoljni. A i smeće generalno ne treba baciti u vodu. Tako, ostavimo tu u čamcu i postaćemo baciti u kantu. To je to, nastavljamo s pecanjem. Zavacim još 5 puta ovde i onda ćemo otići na još jedno mesto što je usput prema kući. To je možda tamo bude bolje, malo teče voda brže, ali isto ovako mirno. Ovde na izlazu. Kako nema nekog gladnog bandara ili bucovara, nije mi jasno. Nije mi jasno. Sad sam zvao Alberta. Kaže da je jako loše, da je jako malo riba ima na celom jezeru. Bucov. Prvi za danas. Boga mi, ima jedno kilo i po. Pa ima. Ima jedno kilo i po. Evo i prva riba za mene za danas. Bucov jedno kilo i po. Nije loše za početak, mada peca već 2 sata smorio sam se, ovo je dobro došlo. Sad ću ovdje vratim, pa ću valjda da uvatim još kojeg. To je to. Valjda će još doći još koji. Sad ću otići nazad gore, tamo gdje sam ovog uvatio. Možda ima još nekog. Neću da palim veliki motor, tako da otišli smo jedno 50 metara niže. Odnela nas voda. Otiću s elektromotorom, pa ću spustiti još jednom, možda udari još neki. Možda mu je tamo brat.
Dobar dan, ima riba rep. Nažalost nima. Mudro ćuti. Evo, ja sam tamo stigao na kraj. Sad sam stigao do Alberta i Denisa. Oni... Albert peca, Denis mu pravi društvo. Rezultat je... Krompir. Ali i ostali su manje više krompir. Barem neko danas uvati ribu. Sad ćemo zovemo Ervina šta radi. On je na poslu, njemu još gore. Zvali smo Ervina, Ervin nam se ne javlja na telefon. Iako je obećao da će se javiti. Verovatno je u gužvi, pa neće da mu sipamo sol na ranu. Dva minuta pre kraja. I što je najbitnije, u toku pakovanja. Kao inače. Pozme, mi nekako tabela u mene jedu, tu ispraču, da bi zastavim izvedi. Ali... Nisam trebao ni pohvasit me redu bez veze. Ipak, danas riba samo za mene. Gotovo, sviro sudija kraj. Kreće merenje. Merenje će da traje 15 minuta, pošto niko ribu nije uvatio. I onda daj dvije kaške lepo na drugu stranu, da kontri, ide dvije. Ja iši dva, još nosam 30 minuta. Kaj to pozadnje stisne? Koji ti je boks? Treće mesto, Isidor Patak. Jaste, daj. Bravo. Ja blizam da se stigo. Koje? Ja. Slikati. A, ovom? Ajde. Drugo mesto, Rudolf Farkas. Pazi, ovaj beđu. Izvolite. Imamo nakav. I prvo mesto, sam ja, pa ne mogu sam sebe proglašavati. Evo, ja ću ti uručiti čestu. Evo, ja ću. Hvala. Ništa, ajde, ovaj, jednu fotografiju i... Ajde. To je to što se nas tiče, završilo se pecanje, završilo se i ovo takmičenje. Od 20 ekipa, 9 ekipa bez ribe. Ljudi, pozdrav! Albert je imao jednu ribu pred kraj, ali nažalost mu je otpala. Tako da, što se današnjeg pecanja tiče, samo sam ja imao ribu. Ostali su bunarili. Ja vam se zahvaljam na gledanju, pa se vidimo sljedeće nedelje. Ćao.